U ovom videu ću vam pokazati lukave zagonetke i zagonetke. Neki od njih mogu izgledati jednostavni, međutim, nemojte žuriti sa odgovorom i dobro razmislite, jer tačan odgovor može veoma da vas iznenadi. U komentarima, kao i obično, podelite svoje rezultate. Misterija broj 1. Dan ranije u gradu je počinjen drski zločin. Neko je noću upao u zgradu banke i sa kompjutera prepisao podatke nekoliko hiljada klijenata. Iskusni detektiv je znao da je samo jedna osoba mogla počiniti ovaj zločin. Policija je došla sa nalogom za pretres u Marijin stan. Otvorila je vrata i, ugledavši policajce, brzo ih zatvorila. Nekoliko minuta kasnije policija je razbila vrata i ušla u stan, ali nakon što su pretražili sve oko sebe, uključujući i samu osumnjičenu, nisu pronašli flash disk sa ukradenim podacima. Međutim, iskusni detektiv je ipak pogodio gde je Marija sakrila flash disk. Kako je detektiv pogodio i gde je flash disk? Detektiv je primetio da kada je Marija prvi put otvorila vrata, njena kosa je bila raspuštena. Međutim, kada je policija razvalila vrata, kosa na glavi osumnjičenog je već bila skupljena u punđu. Tako je detektiv shvatio da je Marija sakrila flash disk u kosi. Lajkujte ako ste tačno odgovorili, a ja nastavljam. Misterija broj 2. Sada će biti veoma teška zagonetka, pa se pripremite. Seljak je unajmio radnika da mu iskopa bunar i obećao da će na kraju svakog dana platiti posao u zlatu. Radniku će biti potrebno tačno 7 dana da potpuno iskopa bunar, ali seljak ima problem. Ima jednu veliku polugu zlata. Ali alat za sečenje je toliko star da farmer može napraviti samo 2 reza. Kako bi farmer mogao da daje radniku 1/7 šipke nakon svakog dana? Dakle, ovo je zagonetka u kojoj morate dobro iskoristiti logiku. U početku, ingot mora biti isečen na 3 dela. 1/7, 2/7 i 4/7. Zatim, uz pomoć ovih delova, svakog dana dajte radniku 1/7 deo. To jest, prvog dana morate mu dati 1/7 ingota. Drugog dana dajte radniku 2/7 i uzmite mu 1/7 ingota. Trećeg dana ponovo dajte 1/7 ingota radniku. Četvrtog dana dajte 4/7 ingota i uzmite 1/7 i 2/7 ingota za kusur. Petog dana ponovo dajte radniku 1/7 ingota. Šestog dana dajte radniku 2/7 i uzmite mu 1/7 ingota. Sedmog dana dajte radniku preostalu 1/7. Tako će poljoprivrednik ispuniti sve uslove ugovora. Misterija broj 3. Lukavi gusar je počinio mnoge pljačke kraljevskih brodova. Dugo niko nije mogao da ga uhvati, ali jednog dana kraljevski vojnici su uspeli da uhvate pirata. Kralj je odlučio da ga ubije, ali lukavi gusar ponudio je kralju dogovor. Rekao je da će on sam voditi svoje pogubljenje, a ako odjednom vojnici to ne mogu učiniti, onda će kralj morati da ga pusti. Kralj je pristao i na kraju je gusar bio slobodan. Kako je to uradio? Pirat je s razlogom bio poznat po svom lukavstvu. On je okupio sve vojnike i postavio ih u krug, a sam je stao u centar ovog kruga. Kada je dao komandu vojnicima da otvore vatru, niko se nije usudio da to uradi, jer je mogao da pogodi vojnika koji je stajao preko puta. Tako je gusar uspeo da pobegne. Misterija broj 4. Svet je u zombi apokalipsi. 4 prijatelja su bežala iz grada i našla se ispred mračnog tunela. Da se ne bi rizikovao život cele grupe odjednom, odlučeno je da se ide 2 po 1. Prilikom prelaska moraće sa sobom da ponesu fenjer da im osvetli put. Istovremeno, grupa ima samo 12 minuta da ih zombiji ne sustignu. Dimi će trebati 1 minut da prođe kroz tunel. Kolji treba 2 minuta, Ani 4, a Olji 5.
Kako grupa može da pređe tunel? I da li će uspeti da pobegnu za samo 12 minuta? Tačan odgovor. Prvi koji prolaze kroz tunel su Dima i Kolja. Ovo će trajati 2 minuta. A onda se Dima vraća i daje fenjer devojkama da pređu tunel za 5 minuta. Kolja se vraća Dimi i obojica prelaze tunel. Svi zajedno su se držali tačno 12 minuta, što znači da su uspeli da pobegnu od zombija. Misterija broj 5. Službenici za obezbeđenje aerodroma dobili su anonimnu informaciju da se na jednom od letova koji stižu nalazi opasan kriminalac i pokušat će da uđe u zemlju sa lažnim pasošem. Policija je uhapsila dvojicu osumnjičenih. Od obojice je zatraženo da pokažu dokumenta. Pogledajte ih pažljivo i recite čiji je pasoš lažni. Tačan odgovor. Bez obzira na to koje zemlje je neko državljanin, njegov pasoš mora imati fotografiju bez pozadine. Što znači da je pasoš drugog osumnjičenog lažan. Misterija broj 6. Tom je radio kao čuvar na jednoj od popularnih morskih plaža. Jednog dana mu je pritrčala devojka i rekla da je opljačkana. Tom je zajedno sa žrtvom došao na mesto zločina. Devojka je rekla da ovde, na peškiru, leži tašna sa njenim stvarima. Dok je nanosila kremu za sunčanje na svoje telo, nije primetila kako joj je neko uzeo torbu. Tom je pažljivo pregledao mesto zločina, ali, nažalost, nije mogao da pronađe nikakve tragove. U blizini mesta gde je devojčica ležala nije bilo drugih otisaka osim njenih. Tom je priveo 4 osobe koje su bile u blizini mesta zločina. Pažljivo ih pogledajte i recite ko je počinio krađu. Najpažljiviji od vas primetio je da jedan od osumnjičenih ima štap za pecanje. Pecanje na plaži gde ljudi plivaju je prilično glupo, ali uz pomoć štapa za pecanje možete zakačiti i ukrasti torbu iz daljine, tako da su u blizini mesta zločina ostali samo tragovi žrtve. Misterija broj 7. U gradu je došlo do pljačke banke. Ukradeno je nekoliko velikih dijamanata. Znakovi razbojnika poslati su saobraćajnoj policiji. Nekoliko sati kasnije, inspektor je zaustavio automobil sa sumnjivim vozačem. Pretresajući ceo auto, nije našao ništa. U prtljažniku je vozač imao samo kutiju flaša. Rekao je da nosi vino na poklon prijatelju. Vozač je izvadio jednu flašu i pokazao je inspektoru. Pažljivo posmatrajući flašu, inspektor je posumnjao gde tačno vozač drži dijamante i nakon nekoliko minuta ih pronašao. Gde je tačno razbojnik držao ukradene dijamante? Kao i kod većine detektivskih misterija, i ovde je pažnja posvećena detaljima bila važna. Izvadivši jednu od flaša, inspektor je primetio da je primetno niža od boca u kutiji. Na dnu kutije, ispod flaša, bio je poseban prazan prostor u koji je kradljivac smestio ukradeni nakit. Misterija broj 8. Dok je putovao po Evropi, Toma su kidnapovali razbojnici. Proveo je nekoliko dana u zatočeništvu. Jednom je uspeo da izađe i pobegne do malog aviona koji je pripadao pljačkašima. Srećom, Tom je znao da upravlja avionom. Ušao je u avion i poleteo. U letu je shvatio da praktično nema goriva i da će morati da skoči sa padobranom. Tom ima 3 opcije: sleti pored vulkana koji eruptira u Italiji, sleteti u divlju šumu u Nemačkoj gde ima mnogo gladnih vukova i medveda, ili sleteti direktno u more u Austriji. Morska voda je veoma hladna i Tom nije dobar plivač. Koju opciju Tom treba da izabere da bude sačuvan? Bila je to zeznuta zagonetka. Primenjujući elementarna znanja iz geografije, tačno ste odgovorili.
Činjenica je da na teritoriji Austrije nema mora, tako da Tom može bezbedno da pristane tamo. Misterija broj 9. I još jedna detektivska misterija. Rano ujutru došlo je do pljačke u kancelariji direktora muzeja. Neko je otvorio sef i, koristeći duplikat ključa, ukrao antički dijamant vredan nekoliko miliona dolara. Policajac je stigao na mesto zločina i identifikovao trojicu osumnjičenih. Bila su to 2 čuvara i čistačica. Policajac je okupio sve osumnjičene u kancelariji i prijavio da je dijamant ukraden iz sefa. Prvi čuvar je rekao da nije i nikada nije imao pristup ključevima sefa, tako da nije mogao da izvrši pljačku. Drugi stražar je priznao da je spavao u trenutku pljačke. Čistačica je rekla da je u to vreme čistila u drugom delu muzeja, tako da nije imala nikakve veze sa pljačkom. Nakon saslušanja, policija je uhapsila razbojnika. Ko je to bio i zašto? Ako ste bili pažljivi kao detektiv, onda ste obratili pažnju na svedočenje prvog stražara. Policajac je rekao samo da je iz sefa ukraden dijamant, ali nije precizirao da je sef otvoren ključem. Ali to se može učiniti na različite načine. Međutim, prvi čuvar je rekao da nije imao pristup ključevima sefa. A to znači da je znao da je pljačka izvršena uz pomoć duplikata ključa. Napišite u komentarima koliko ste zagonetki tačno odgovorili. Također idite na Mogolt grupu na Kontakt, lajkujte, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce da budete svesni novih videa i, naravno, ostavite svoje komentare ispod ovog videa.